Prelijepo. Puca. Puca po nama. Svima ljudi, dobrodošli u novi video. Danas idemo u bolnicu Blato. Sad trenutno čekamo bus. Znači, dolazi za 5 minuta, 50 minuta. Nije bitno, da. Znači, ovaj video će biti onako. Biće jako lup, popit ćemo se na vrh, gore, da. A, vidjet ćemo šta ćemo reći. Vidjet ćemo šta će biti. No, znači, vidimo se, čekaj. Vidimo znači, se u bus. Subotu u podne. U podne, subotu, točno u podne. Možda će kastit minutu, dve, zbog mog Wi-Fi, ali vidimo se u... Okej, okay, ljudi, znači nismo snimali u busu uopće, zato je bilo previše ljudi, i znači, nemamo niš snimat u busu. Izabrali smo. Ovdje, sad smo... ne vidi se uopće ništa, ne vrlo tako snimit. Sad smo kod arene, uglavnom, sad smo upravo sišli s busa. I tam je... Cestu. Nije bitno, trebamo preći glavnu cestu prvo, i onda tek možemo doći do tamo. Znači, tamo kad imate ja što strikat, ja sam prelazio cestu, sad smo već tu, znači, bolnica je tam, ne vrete vidjet, sad nije onak krenem kameru, nećete moći vidjet. Nije bitno, znači, ali bili smo jako smo blizu. Uspjeli smo preći ovu, šuti, uspjeli smo preći ovu glavnu cestu. Bilo je lagano? Bilo je lagano, da, prošli put nije bilo baš. Ono po cestu. Znam, dobro, vidimo se kad smo blizu. Mateja, pušta pjesme. Mi ne znam, mislim da ćemo zakasniti na zalazak u sunca. Znači, trebamo snimiti thumbnail. A sunce zalazi, tako da neće, ne znam kako ćemo to uspjet. Moramo trčat. Već smo trčali većinu puta, pa ne znam sad kako će to ispast. Jako smo blizu, vidjet ćemo. Moramo se još popesti na krov, vidjet ćete, neću vam spojlat. Da, i još sam htio reći da, dok smo mi sad, doslovno malo prije, prije minutu, bili su neki kamioni, ne znam, i prošli put kad smo mi bili, mi smo još bili tamo, onak, 5 puta. I da, snimali smo to. Ljudi dole, pa... Da, bili su radnici, tako da, nismo sigurni. Ali je bilo onako sve dana, da. A sad je onak... Da, ali vidjeli smo kamione, one teretne, da odvoze neko kamenje ili nešto, sad pa... Sad je 6.45, ili pa... Nadamo se, nadamo se da će nešto... Nadamo se da nas neće uhvatiti, pa... Ljudi, jako smo blizu, gledaj ovo. Mi smo još bili tamo, ako ste gledali SPPL kanal. Ali morali smo maknuti vide. Dobro. Vrlo smiješno zapravo nije. Ove stepenice, sam ću se upozoriti, jako su klimave. I nema pola njih. I nema pola njih, da. Morat ćemo jako paziti. Da, i sreće što nismo vidjeli nikakvog radnika. Prošli put smo nekog čovjeka hrče, onak Filip šuti, on čuli sam nekog da, uglavnom, hrče, onak bježmo. Nije bitno, znači čuli smo nekog hrče, da. Au, ovo je grozno hodat. Jedan kratke hlače šuti. Da, nije bitno. Idemo gore. Osno. Wow. Moramo se požuriti. Popet se, tu su stepenice. Sorry. Prostite ljudi. Lista, niko nije tu. Ok, idemo, idemo, idemo. Idemo gore. Uf. Dakle ti po šta mislimo? Da, na to mislimo. Nema stepenica. Jel da tu malo ima? Pa ne. Dobro, ja sam već bio na tim stepenicama sad. Dobro, sad to ima, na svojoj strani nema, tako da. Ovo nije završeno uopće, tako da. Jako je teško hodit po ovome. Uf. I evo nas na prvom checkpointu. Kako se, da umre, ako umremo, da se tu stvorimo. I moramo se požuriti, jel? Sunce je skoro zašlo. Tjap. I ne znam zašto, ali maknuo mi se video. Maknuo mi se gum za slikanje u videu, ne znam zašto, moram to popraviti. Wow, ovo je dobro. Znači još dva kata pa smo gore. Ljudi, pogledajte gore, dole, to jest. Sa strane plaši da neko ne izleti. Ovo je tako onako čudno, čudne stepenice. Od kada je ovu stepenicu? Da, ovo je klimava. Znači, još dva kata. Ovaj put kad sam rekao dobile tri, na veze. Znači, mi smo već bilo onako 5 puta, znači da sam to već rekao. Ali nije bitno, znači, wow, ovo je prelijepo. Ovo je najteži dio. Ono tamo mi je najviše zabrinjeno, zato što neko može biti ono. Može, da. Wow, o moj Bože, gledaj sunset. Da, stigli smo na vrijeme. I onda dok stigli smo se, moramo brzo otići. Da. Znači, neće biti sam video da smo bili na krovu tu. Biće još tog, ali ovo je sad najgori dio. Hodat po ovom.
Jer pogledajte kako smo visoko. I tu vjetar jako puše. Wow! Gle. Kako dobro! Pa, snimaj moj mobitel, gledaj ovo. Ništa ne vidi. Ljudi, gledaj dobro. Gle, vidi se i planine. Samo paranoični, ali... Ja sam fakat čuo. Neko se ili se dero na nas. Wow. Wow. Ili... Da, paragladeri. Nadam se da smo sam paragladeri. Nadam se i ja. Čuo sam da se neko penje niz stepenice. Da se neko penje niz stepenice kad sam jednom rekao. Kaj ovdje? Ono moj gleda tam. Kaj? Može se neko iznutra dero na nas? Ne. Ja nisam nikog vidio i jako je daleko zvučalo. Idemo vidjeti. Ispalo je da, samo smo paranoični. Idemo preko, idemo kroz ovu zgradu na druge. Kukajica. Ne vidi se na kameri, vjerojatno. Vidi se na kameri. Jako teško. Birds! Oh wow, zoom je ovdje grozan. Ovo dva puta. Da, to sam se ja uvidio isto. Kako se nekad bolja kvaliteta, nekak čudno. Baš mi je guš snimat ovak. Ovaj sunset, gledaj ovo. To je savršeno. Idemo tam. Trebamo naći neki štap. Za šta će ti štap? Da nekog udari. Aha, okej. Okay. What the fuck? To ima jako prostih stvari. A moramo preći, vidite. Tamo izlaz. Ne bih rekao da će ići. Ajmo biti iskreni, neće niko biti ovdje, jel da? Ajmo preći. Jako, da si ti daš pišnike, da bi ti tu bio? Ne. Zašto? Zapravo, aj ču da je tu beskućnik, da li bi ja tu bio? Da je tu beskućnik, ja ne bi tu bio, da li sam ja beskućnik i da bi. To je neka... Kaj pa pod... Ovo je tu gume neke kve. Oči! Već bi čuli nekog da ima. Možda neko spava. Mislim, ko bi ga ovdje putio? Ne vidim nikakve krevete. Ovo je o čem sam pričao u prošlom... U zadnjem videu kad smo snimali. Mislim, ne na ovom kanalu. Ovo ide skroz do dole, do podruma. Da. Aj, penji se. Wow. Primi. Nikad nismo bili ovdje, jel da? Nismo bili svoj. Ne. Neki ups, izvoli. Nemam veze, ja ću to sam, ja to mogu sam mutat. Ja mislim da je ova neka mrtva ptica bila na podu, vidiš, ova deka. Nije. Ja sam se usao. Ja sam mislila neki čovjek. Da! Tam smo bili sad. O moj bože, zoomirano je. Tam smo sad bili. Pogledajte kak je to zapravo ogromno. Mi idemo tu. Tam je neki auto. I uvek mi... Ne, tam vidiš nešto rade. Tam nešto rade. Di? Kaj? Tam ona zgrada. Zoveš mi? Proste ljudi, ima neke tehničke poteškoće. Jel ovdje ima? Ne. Ide ravno dole. Ovdje ide ravno dole, da. Baš je lijepo. Zašto bi radili? Zašto, baš onak. Ovo je tak... Dvije ljestva opet. Da. Imamo puno izlaza. Oprostite, zbog svjetla, ne znam, fokusira se na sunce. Eto. Da, znam. Eto, sad neće, ne bi trebalo. I fokusira se na sunce svaki put. Super. Watch out, to je skroz dole. Da, ne bi trebalo biti baš učinio. What the fuck? Neš mi tenisici. Pika jako, pika. Vjerojatno staklo. Ne, nije staklo. To je onak bolje li onda. Kada smo otišli tam. Ne, nismo otišli tam. Znači, mi smo se izgubili skroz. Bili smo tam negdje, na sred onog sela. U...
Ovo, ne ovog tu sela, nego tamo onog iza. Skroz iza. Tam skroz iza. No, išli smo busem, namjerno smo išli negdje. Koji vrag, nisam znao da ovo postoji dole. Mi možemo dole. Ja, stalno čujem ljude. Da idemo dole ili ne? Znaš kaj, ajmo mi ući malo unutra, okej? Okay? Idemo istraživati unutra ili nešto. Matea, koji vrag? Opuca, opuca. Opuca pod nama. Koji vrag je to? To puca. Ajmo, mi, ajmo se mi maknuti odavde. Da, ajmo mi. Idemo na naše mjesto. Jeste čuli to da je tu bilo? Koji vrag? Sere me svaki put. To je neka ptica. Ne mora biti ptica, može biti pucanje pod pritiskom, ali... Da. Ja ne bih htio da, da je pucanje pod pritiskom. Pa nismo mi toliko teški. Ja ne vidim ništa. Trebamo na onu tam zgradu otići. Ili neke od onih. I dalje je višlje od ovog. Da, nismo probali na onih. Da, probali smo, ne? Vjerojatno još tam dalje. Da, da, na tamo onih smo probali se popest. To nije bio video, mislim... Nije. To nismo snimali. Jer nismo uspjeli. A znaš neki kuš jedna. It's a leaf. Ovo će biti thumbnail za video, 100%. Pogledajte, kaj ona vidi. To tako dobro. Pošalji mi sve te slike. Jedan, mislim ne sve ona. Sad sve što nisam još od prije što sam rekao. Da, ja već nemam 6 minuta. I ti? Ljudi, ja sam se sad ukipio. Čuo smo neko je rekao onako. Ja. Idemo odavdje. Idemo dole. Da. Idemo na prvi kat ili nešto. Ali ja ne vjerujem zgradi, vjerujem ovdje. Nije, jeste, nikad nisam ovdje bio nikom, ne vjerujem ovoj zgradi. Mislim, to je većina mista zgrada, spojeno je. Da, ali ne. Tu ispod ovog smo čuo hrkanje. Oh, fucka, da. Ovo je neka lak. Ovo je onak bolja, ovo je loša. Da, da se vratimo. Da, ne vjerujem ovom stupenjansko. Gdje ja? Pa ti to čuo? Enak neko rekao, ma i ja. Matea, možda. Možda tvoja mama. Ne bi moja mama pila, da pila možda tebi. Nema šanse. Koji? To su ljudi! Nisu radnici. Jouuu! Kaj vrag? Daj slikaj ih brzo. Za thumbnail. Su faka došli. What the fuck? On i on. Sad si išli. Sam ih čuješ gore. Da, sam ih čuješ gore. One likove, znaš. Friendly su. O, mislim ka... Da. Kaj su neke vremenske kapsule. Mislim, sad smo svi išli dole, jedan kat niže da ih istražimo malo. Da provjerimo kako je stanje. A to oni gore hode. Ja, nadam se. Ovo je sve tako razrušeno i odvratno. Ovo je bilo prije vrata ovdje, pa ne čujem se. Ako čujete lupanje, to su oni, to samo oni. Lupanje, to su oni. Nadam se. Ja isto se ne dam. Naravno da ima tam. Idemo tam. Ja idem tam. Ne idem ja. Nije da se bojimo. Pa, jesam, ali se nije uključio. Život ide tako dobro. Ovo nije pametno. Trebali smo pozvati njih da idu s nama. Ne. Zašto? Pa mislim, oni su veliki i jaki. Veliki i jaki. Da. Should we break the glass? No. No. Okay. No. Oh my god, Matea. Nemoj dirat to. Taj, ovo uopće nije stabilno. Vjerojatno je stabilno, ali šta ako padneš? I don't care. Nije to briga za život, jel? Yep. Uuuu, ej. Mogli smo i... Nope. Nešto iznad naše glave, lupa. To nisu oni, to je ventilacija i... Nežem da nam sad izađe Freddy Krueger, bože mili. Dobro, neću spominjati.
Sad kad onak ti se okreneš, mene nema. Da. Prostite, djeco, ako vas strašimo. Ako vas strašimo. Dosadno mi je šutiti. O moj Bože. Prestanite lupa, dođi vidi, dođi na noška me prepala. Prepalo me. Ja sam prolazio, ovo tu. Ovo tu me prepalo. Kad se micalo, ovo tu. Noš, kako sam se... Znam jednu osobu koja će umrijeti od smijeha i ona križa, kada ti govori ono... Mateo. Ne Mateo. Ne ima. Ne. Nego kad si ono govorila ovdje. Ko? Ono, u onom ko bi to, ko, pa da znam, ali ko? Eva. Eva? Da. Nemam pojma da je to neka. To je tvoja prijateljica? Da. Ne moja. Ne, dobro je to. Uuu. Dobro, prišli su kod pitama bolje. Doslovno. Jej. Nema još da malo dole vidjeti kaj ima. Ej, idemo još malo. Prvog je treba na WC. Ne znam gdje ću. Al' wow. Gdje? Ne znam. Da.